muzičar. Ne mogu da verujem, bilo je baš wow. Koliko su nas puta zvali na bis? Ne znam, ali večera smo razbili na sceni. Da li ste znali da je Gorlando bio u publici? Naravno, ali da sam vam rekao, svirali biste kao gomila šeprtlja. Oduzeli biste se na sceni od straha, jer vas najveći producent Strahilvanije gleda. Misliš da smo gomila kretena, a? I kad imamo audiciju kod Gorlanda? Preko sutra! Pa, dobro. Dobro si, Larry? Larry! Srđulence, moju gugu tamo! A? Baš si se tresnuo. Dobro izgledaš kao mumija. Biću dobro, doktore. Ali šta tražimo ovde? Imao si nesreću, Larry. Larry? Larry, to ti je ime. Ne sećaš se? A ja? Znaš li kako se ja zovem? Ne, ali imaš pogled koji ubija, znaš? Daj, nemoj da si šašav, Larry. Nije trenutak, stvarno. Treba da se spremimo za jako važnu audiciju i... Hej, mozak ti iskače! I tako je šok doveo do amnezije. Amni čega? Amnezije znači da je izgubio pamćenje. Hoće li da potraje? Pa, to zavisi. Dan, dva meseca, zauvek. Osim ako se ne vrati u poznato okruženje koje će nešto da pokrene. O, izvinite, ali kasnim je lobotomiju. Pa, Larry, prepoznaš li nešto? Naravno, to je samo džinovska lobanja. O, čoveče. A ovo kuću? Bljak, nikad ne bih živeo ovde. Grozno je. Gde je sedam patuljaka? Ne izgleda dobro. Opišli smo sve. Kuglanu, kuću u kojoj je rođen, tatin zamak. Nemoj te, te goje. Dobro! Našao sam! Slatkiši, drakuline puckalice, buđevi uštipci, vrištalice od kokosa. Sjajno! Regresivna amnezija, kao što je doktor rekao. Bojim se najgoreg na audiciji. Bez panike. Muzika je kao vožnja bicikla. Sviranje se ne zaboravlja. Nadam se. Šta tražiš tu? Pa, video sam svetlo, pa sam ušao. Uzmeš četkicu, staviš pastu na nju i eto, spreman si za pranje zuba. Tako će zubi uvek da ti budu velikom viseri. Pasta ide na četku, Larry, ne na drsku. Kucaj pre nego što uđeš, Larry. Ne mogu da zaspim bez svog ćebenceta. Već godinama nemaš ćebence, Larry. Idi sad u krevet. Ne, Larry, nisam video tvoje ćebence i ne možeš da spavaš ovde. Nema mesta. Ubio si život u meni, šta radiš ovde? Ne mogu da spavam bez ćebenceta. Dobro, ali samo večeras. I Larry, stvarno se ničega ne sjećaš? Ne. Apsolutno ničega? Ne. Čak i toga da si mi pre nesreće dao svoju celu kolekciju ploča? Ne. Hej, drži me za ruku. Hey!
je previše. Pitam se... Šta? Pa, da ne folira. A zašto bi to radio? I zabave. Jer je uvrnut. Jer je egotističan. Da bismo obratili pažnju na njega. Ideš predaleko. A šta je sa audicijom? Lenny to nikada ne bi uradio. Slušajte, ovaj je izgubljen. Svira kao umorno jednoruko majmunče i izbacit će nas sa audicije. Eto, sad je samo vaš. Ne možemo više. To je borbenost. Važi, samo imamo previše obaveza. Pa pobrinućemo se da dobro izgledamo na audiciji. Da, ništa napravimo s natako sa ukusom. A da ne bude ni preskupo. Dosta je bilo, Larry. Idemo. Postoji samo jedan način da ga smirimo. Pošto si bio dobar dečak, dobit ću sladoled. Pažljivo, Larry. Ne, dosta mi je. Koja katastrofa. To je lepo, Larry, samo nastavi. Da sumiramo, audicija kod Gorlanda je sutra, a Larryu se nije vratilo pamćenje. Ni sviračko umeće. Oprostimo se od karijere. A šta ako na vatru uzvratimo vatrom? Udarit ćemo ga u glavu lopatom, na primjer, a? Ha? To je krvoločni, ne smije da vidi Larry ovakvog. Hajde, brzo. Odvedimo ga u sobu. Pogodite ko je? Zdravo, krvoločni, šta ima? Došao sam da vidim Viktoriju. Zdravo, ja sam Larry! Zdravo, Viktorija, šta se ovdje dešava? Izgleda da mali Larry nije u najboljoj formi. Ja sam Ani muzičan i to sve nervira zbog audicije kod Gorlanda. Jesi li me zato zvala da dođem, Viki? Da mi kažeš da bezumnik nema mozga. Wow, to je novost. Rekla si mu da dođe. Ti si šenula ili šta? Zaboravite. Nadala sam se da će jedan pogled na krvoločnog da pokrene nešto u njegovom mozgu. Ti stvarno misliš da sam ja naivan, a? Možete da se pozdravite s rokem rolom. Majko, mila. Mislim da sam sapleo zečju šapu. Sjajno. Sada brinemo o dvojici. Dosta mi je više, deci. Ali vidite samo kako se divno slažu. Wow. To je vrlo dobro, dečici, samo napred. Dobro, i šta ćemo sada? Ne znam, mrtva sam. Vidit ćemo sutra. Hajde, vreme je za krevet, dečice. Vežbamo za audiciju! Na mom bubnju! Odmah silazite odatle! Dobro, silazimo! To mora da je zasvrbelo. Ej, šta tražimo ovde? Oteli ste me! Tužit ću vas zbog ovoga! Nema više rock'n'rolla za vas! Ne mogu da verujem. Dobro si, Larry? Dobro si, Larry? Larry? Imaš pogled koji ubija, znaš? I onda, krvoločni i ja smo zajedno skočili sa krova. Ludo je kako običan udarac u glavu može da ti pomrsi sve konce. Kao u snovima. Stanje kome oslobađa ono što je podsvesno i potisnuto. Istina je. Ups, izvinite, pogrešio sam sobu. Žao mi je što moram da vam kažem, ali treba da vežbamo za audiciju. Doktor kaže da izlaziš popodne. Vidimo se. Dobro si, Larry? Izgleda da sam dobro. Ko si ti?
Šta to radite? Čekaju nas! Imamo mali problem u rukama. Ne, ovo postaje gnjavaža. Baksus, treba da idemo. Audicija počinje i nemamo izbora. Majko mila. Možda si zaboravio sve ostalo, ali ne i da sviraš gitaru. Zaboravio sve? Ne bih rekao. Šta? Kako to misliš? Hoću odmah da mi vratiš moje ploče. Bio si sjajan, Larry, kako se osjećaš? Čujem, ljudi te zovu Viki, a? Nego imaš pogled koji ubija. Da li postoji način da se nađemo samo ti i ja? Možda malo da se provozamo mojim kolima?